Dobar dan. Danas sam prolazila kroz neke biografije i čula se sa nekim kandidatima, pa želim da dopunim onaj prethodni vlog sa nekim informacijama o pisanju biografije ili CV-a. Pitanje optimalna dužina CV-a. Pa koliko imate da kažete o sebi? Ako nemate radno iskustvo, vi ćete navesti ono što zapravo imate, a to je školovanje i čak neko iskustvo ako ste imali za mesec dana rada ili volontiranja ili možda neke prakse, sve to treba navesti i uvek uzmite gde god radite određenu potvrdu ili uverenje da ste radili. Nema veze, neki mesec dana, to samo pokazuje da ste se angažovali i da vam je bilo bitno da imate popunjene periode rada, a ne praznine. Praznine su inače vrlo nepopularne u biografijama i poslodavci, pogotovo u inostranstvu, ne vole da vide te otvorene periode. Nekad se dešava, na primer, da kad pitam kandidata zašto nije popunio period, a on kaže pa ja radim i konkurišem za jednu struku, a bio sam nezaposlen pa sam morao da radim sa svim druge stvari umeđu vremenu. Nema veze, i tu ste bili angažovani i radili ste, prema tome i to trebate da napišete. Optimalna dužina za one sa radnim iskustvom kao opomena, nikakve romane. Vrlo kratko sa taksativno navedenim stvarima i obavezama koje ste imali. Uvek ću se vraćati na samoprocenu kao neverovatno bitnu stvar. Dešavalo mi se da mi se recimo obrati jedan specijalista i on mi pošalje svoj CV na jedva jednoj stranici. Istoga dana mi je došla jedna tek mlada studentkinja, tek je počela da studira i donela je CV i rekla da nije zadovoljna sa tim CV-em, jer smatra da CV njen treba da obuhvata 1,5 stranicu. Pritom, na moje pitanje da li zna neki jezik, jedva engleski, slabo ga govori, drugi jezike ne zna i uopšte je slaba sa radom na kompjuteru, druge kompetencije su zapravo takve da se svuda štiklirala ne. Bila je vrlo nezadovoljna kad sam je rekla da njen CV zapravo oslikava nju i da dužina ne može da bude duža od neke pola stranice. Kod specijaliste koji je imao oko 12 godina radnog iskustva smo došli do 2 stranice, s tim da smo imali jedan profil koji je radio u inostranstvu, koji vlada sa 3 svetska jezika i može sa svojom biografijom da zadivi poslodavca. Samoprocena, jedan profil koji ima šta da kaže, je skromno mislio o sebi i nije hteo da bude previše naporan, a drugi profil koji nema šta da ponudi je ima pogrešnu samoprocenu. Zato treba objektivno o sebi da razmišljamo i da se na najobjektivniji način predstavimo. Jezičke i digitalne kompetencije. Ko ne vlada, nema veze bio mlad ili stariji, je nešto što ćemo morati svi da pratimo u narednom periodu. Kako se ono kaže, vaš sistem ne podržava to i to. Kako se to nekako podrazumeva? I to nam je najnormalnije ako to čujemo. Ali i naš sistem ne podržava nešto. Znači moramo da se usavršimo, moramo da pratimo, moramo da imamo te digitalne i jezičke kompetencije. Ja ću baš u narednom vlogu da se obratim mladima, za njih je to vrlo, vrlo bitno u narednom periodu i sada da prate, da se usavršavaju, da bi bili updateovani i mogli da se uključe na tržištu rada, bez obzira koji profil imali, ali ako rade na određenim nekim kompetencijama, oni mogu vrlo brzo da budu vrlo tražen profil za određena zanimanja. Toliko za sad od mene. Prijatno.